Šta ti misliš, ko si ti? Mi smo mi od juče. Nikola. Šta Nikola? Znači, okej smo za ovo. Završit ćeš. Ništa, ne brini, sve razumem. Ste vi nekad ranije viđali ove knjige? Ovu literaturu koristi Oto. Sekta satanistička u Srbiji vrlo popularna. Završili smo, vodi ga do... Ovo nije po zakonu. Biće kad potpišeš. Kopaš mi raku, čoveče. Šta je bilo, šta hoćeš? Hoćete ovo da potpišite. Ubice mog oca, sezona 5. Sredom i četvrtkom u 21.45. Premijerno na Prvo.